Danas sam došao da podržim Gorana u obaranju Ginisa. Mislim da mu je dosta značila moja pomoć od početka pa do samog kraja, pošto smo se držali non stop zajedno. Tako, maksimalno provodim slobodno vreme trenirajući, jeste da radim, imam dosta obaveza na poslu, radim u vojsci. Imam iza sebe nekoliko maratona, najbolji rezultat sam postigao u Bugarsku na maratonu u Plevenu, četvrto mesto sa vremenom 3:43, u Nišu na polumaratonu drugo mesto, u slobodno vreme vozim bajs, plivanje, skijanje, pripadnik sam Gorske službe spasavanja,